Ste spremni, ekipa? Radi je spremni. Kvalifikacijona grupa za danas. Srećno našim takmičarima. Idemo ljudi, idemo! Aj prič. Ajde Mirjana. Ovaj duža jebot. Ajte žene. Prerano sam umro. Sve odmah. Ovdje nas niko ne gleda. Anđela! Ideš, Anđela! Ćemo odustat? Ustao sam vidjet. Kako je odbala se ova jedna? Vojnik nikada ne odustaje. Dobro, ja nisam vojnik. Hvala, rano sam umro. Evo sad ću. Sad treba da se ubi. Ajoj, Maja nas sad gleda. Posramoćemo se, Maja nas gleda jebote. Ajoj. Ne mogu ja hodat. Dosti si djel očekuju da će zvijebat. A dobro, ima on GoPro. Ajde Mirjana.
Nemanja, valjda. Nije Džona, kak su, jel onda ti kao se zove? Ona je tamo, što išli sa Rusa curom? A, da, a taj, mislim... Ajde, oški gri. Ajme, masaž. On koji je rekao da ću skončiti. Aha, na glavu. Navijaj za dragog. Snimam. Daj ja snimat. Čemu se bacaj lakšetje? Kad priđe onda. Oj, mi se zanim tamo da kod onog... Moram ga izgledat na onoj... Zagrožavam se, prole, pejte kurac, ajde. Ne čujem vas! Viš čovjek i salto radi. Igra se. Ne čujem vas! Ne čujem vas! Igra se. Rano sam umro. Ajde još malo. Bravo. Ajmo naši. Ajde. Dobro, vi imate sudije svoje. Ne, ne popustaju ništa koliko ja vidim. Ti se držite kad ovo silazi, može se ići. Tu može se silazi, ajde. Ovo je i obvon. Može se ići, dobro. Čim prvo te trijevo, može se silazi. Samo pazite kad silazi. Može se ići. Malo napravite pauzu jednu. Dodo, ostam zadnji. Ajde. S apetitom. Ajde. Ajde! Samo ispred zloge prije uleta, ajde! Petrović, hvataj kameru! Petrović, hvataj kameru! Čekaj! Pa, pa, pa! Ajde! Ajde, ja sam!
Ajde. Evo naše dike. Evo našeg Dragana. Evo naše. Zimio sam te, vrati ja u posao. Sad je lakše. Joj, pa najslabije. Nije najslabije, nije negdjeva gori. Šta ga reš? Ajde. Ja lakše mu nekako. Ajde, hvala ti. Ajde, Angela. Ajde. Sad ti gdje. Mene sniježi. Snije. Ovo je supale skroz. Ajde. Samo izad, imaš motivaciju. Ajde, tvoje ruke! Ajde, staga na neki. Opa! Ajde, Angela! Ja lakše unazad. Ajde, Angela. Sad digni da ja prođem. Ko sam umreš? Klan. Zatigni. Jo. Ajde, prolazi. Trk brže. Ajde. Brzo. Ajde. Bravo, ajde. Ajde. Ajde, još malo. Evo ga, bravo, majstor. Ajde. Ajde, Angelija. Gdje ima? Ja u kojem dijelu? Ima li za vas još ljudi? Ha? Ima još jedan čovjek. Opa! Pazi, treba proći! Nije rečeno kako. Opa! Ajte! Ajte, naši! Mali jedan da je blizu. Šta je ovo petljana? Ajmo, naši! Je, jel ovdje ide sve tri? Jalo? Jel sve tri ovdje? Jel pogodio? Bitve, svije.
tako da odbaci visoko. Je se to računa? Ajde, Anđu! Ajmo do sve! Moj, brate! O jebote, daleko. Petroni, zadržava čovjek. Hop! Ajde, Anđu! Joj! Ajde, Anđu! Idemo, joj! A tebe da snimam, jel? Bravo, Nancy!